Trio Anima ove godine proslija mali jubilej, 10 godina postojanja i rada, objavljen je CD sa delima kompozitora Konstantina Babića pod nazivom Medaljoni Plus. Trio Anima, za sada dve članice sa nama ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našle. Dakle, to su profesorke sa Fakulteta umetnosti iz Niša, Aleksandra Ristić i Ana Veličković-Igić. Ingrid, puno pozdravljamo ovom prilikom, je li tako? Evo ovako, promovisan je CD u Parizu. U Parizu, tako je. U septembru mesecu imali smo divnu promociju u sali Kulturnog centra Srbije u Parizu pred prepunom salom i tu je bilo i naših ljudi, ali je bilo ljudi iz drugih kulturnih centara koji su sa velikim oduševljenjem propratili koncert u Parizu i veoma smo zadovoljni organizacijom i uopšte tim koncertom tamo. A to je u stvari bila mala uvertira za današnju promociju CD-a. Evo, svi pričaju o ovom sajmu knjiga, znači na sajmu knjiga danas, od 12 časova pa sve večeras do 18 časova, naš Fakultet umetnosti iz Niša imaće prezentacije svojih izdanja. U okviru toga je i naš disk koji ste najavili. Dakle, dela Konstantina Babića su u pitanju u izvođenju Tri Anima, pa dođite da podelimo radost muziciranja zajedno. Lepo, prvo promocija u Parizu, sad promocija ovdje u Beogradu i to na sajmu knjiga. Tako je. Savršeno. Tako je, rekli samo Hala 2, Nivo C. Tako je, od 17 časova. Centar za promociju nauke, šta je Centar za promociju nauke, naša promocija je od 17 sati. Od 17, a između ostalog bit će promocija... Promocija svih izdanja Fakulteta umetnosti od 12. Dobro, kako studenti ocenjuju rad profesora? Ajde sad da obrnemo malo. A da, imamo i tu ocenu. Da vas pitam kako vi ocenjujete studente, neću. Kako studenti ocenjuju profesora? Da, vrlo su realni, mogu vam reći. I njihovo izvođenje, jel da? Da, jako lepo čuju. A i vole da vas slušaju. I imaju tu smelost i da kažu svoje mišljenje. Da, da. Pa dobro... To je prosto normalno. Jeste. Tako, lepo je čuti. I poželjno. I poželjno, lepo je čuti mišljenje mlađih, možda nešto i naučimo. Tako je. Hvala vam najlepše što ste bile naše gošće ovog jutra. Vidimo se na sajmu. Tako je. Samo bih još najavila koncert u Nišu 4. novembra u okviru Nimusa. Malo pre najavljeni. Imamo veće svetskih premijera. Tako je. Tu nastupamo sa orkestrom Concertante. Inače, 8 kompozitora je pisalo specijalno za ovu priliku. Hvala još jednom, tvoj kolega iz Niša malo pre najavio sve to. I vidimo se prvo na sajmu u Beogradu, a onda u Nišu. Hvala i vama. Hvala i vama.